Pozdrav svima, u ovom videu radimo pripremu za treći pismeni zadatak za osmi razred i ovo je oblast funkcije i sistemi jednačina. Prvi zadatak, nacrtajte grafik funkcije y je jednako minus 3x plus 6 i zatim imamo da odredimo nulu funkcije, koordinate tačke A sa x minus 3 i odredi tok funkcije. Pa ajmo polako. Prvo da nacrtamo grafik. Da bismo mogli da nacrtamo grafik, prvo moramo da pronađemo neke njegove tačke. Pa ćemo ovako nacrtati jednu tabelicu. X, y i biramo šta ćemo da uzmemo. Recimo mogu da uzmem za x 0, pa recimo mogu 1. Uglavnom je dovoljno dve tačke, ali ajde mi ćemo uzeti 3. Ukoliko je x jednako 0, imat ćemo da je y jednako minus 3 puta 0 plus 6. Dakle, gledamo funkciju i tamo gde je x mi zamenjujemo sa 0. I s obzirom da je minus 3 puta 0, 0, y će biti samo 6. Ukoliko je 1, dakle imat ćemo y je jednako minus 3 puta 1 pa plus 6, minus 3 plus 6 je 3, pa ćemo ovde imati 3. I još jednu tačku smo uzeli, y je jednako minus 3 puta 2 pa plus 6, y će biti jednako, minus 3 puta 2 je minus 6, plus 6 bit će 0. I sad crtamo grafik, dakle crtamo prvo koordinatni sistem, imamo x, imamo y osu. Kod y imamo gore do 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dakle ovde će biti 6. Ovde imamo minus 1, dakle ovde su pozitivne vrednosti naviše, a naniže imamo negativne vrednosti za y osu, a kod x-a ovde imamo pozitivne vrednosti i ovde imamo negativne. Mi smo uzeli tačke, dakle x je 0, y 6, što znači da je to ova tačka na y osi. Zatim imamo x1, y3, dakle kod x idemo od 1 naviše, paralelno sa y osom, isto tako od trojke idemo paralelno i u njihovom preseku se nalazi ta tačka. I imamo tačku 2 na x, 0 na y, to je u stvari dakle ova tačka na x osi. I sad samo spojimo ove tri tačke i to će biti grafik funkcije. Treba da odredimo nulu funkcije, dakle pod A ćemo ovako zapisati nula funkcije. Nula funkcije je onda kada za y uzmemo vrednost 0. Mi tu tačku već imamo, dakle to je ova tačka ovde, ali možete ukoliko vam je lakše i da rešite, dakle umesto y mi pišemo 0 je jednako, pa imamo minus 3x plus 6. Kad prebacimo 3x sa druge strane, menja znak pa će biti samo 3x je jednako 6, x je jednako 6 podijeljeno sa 3, x je jednako 2. Dakle, imamo nulu u x je jednako 2 i to je neka tačka n sa koordinatama 2x, 0, y. Pod b treba da odredimo koordinate tačke a, x minus 3. Dakle, koordinate ove tačke. S obzirom da je x nepoznato, a y nam je dato minus 3, umesto y, dakle u početnoj funkciji menjamo sa minus 3 je jednako minus 3 puta x pa plus 6 prepisujemo. I sad tražimo koliko će x biti. Mogu 3x da prebacim sa ove strane, a minus 3 sa druge, pa ćemo imati 6 plus 3, pa će 3x biti jednako 9, a x će biti 9 podeljeno sa 3, x će biti jednako 3. Što znači da pod B imamo tačku A sa koordinatama 3 i minus 3. Gde bi se ona nalazila na grafiku? Dakle, 3 je x, minus 3 je y, minus 3 bi bilo ovde. Pa kada ovako uradimo i ovako, dakle, to je ova tačka ovde. Dakle, to je tačka A.
Sad imamo pod C tok funkcije. Dakle, sada bi trebalo da odredimo domen i kodomen. Dakle, kada tražimo domen i kodomen, uglavnom kod ovih linearnih imamo da je x element r i imamo da je y element r. Dakle, važi za svako x realan broj, za svako y realan broj. Da li je ovo funkcija opadajuća ili rastuća? Ukoliko je koeficijent manji od nule, ona je opadajuća. Ukoliko je veći, onda je rastuća. S obzirom da je nama k minus 3, dakle to je ovo što je ispred x-a, dakle negativno je, nama je funkcija opadajuća. Dakle, jer je k manje od nule. Dakle, nama je k negativan broj. I sad treba da odredimo znak funkcije, dakle, u kom delu je, za koje vrednosti x je funkcija pozitivna, a za koje vrednosti je negativna. Ukoliko gledamo na grafik, dakle, vidimo da je ovdje u ovom gornjem delu pozitivna, što znači da je pozitivna za ove vrednosti x-a, a dole je dakle negativna, pa će za ove vrednosti biti negativna, što znači da će y biti veći od nule za x element, pa imamo od minus beskonačno pa do dakle nula funkcije, odnosno do 2, i imat ćemo da je y manje od nule za x element od 2 pa do plus beskonačno. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Da se podsjetimo, dakle, funkcija ima oblik y jednako k puta x plus n, gdje je k koeficijent pravca, gdje je n slobodni član. I kada određujemo da li funkcija raste ili opada, mi posmatramo koeficijent pravca. Ukoliko je on pozitivan, funkcija raste, ukoliko je negativan, funkcija opada, mada se to vidi ovdje i na slici, jer ovdje imamo tu ugao, znači da funkcija opada. Kada je tu oštar ugao, onda funkcija raste. Idemo na sljedeći zadatak. Reši sistem jednačina. Dakle, radili smo više metoda, pa ćemo sad izabrati jednu od metoda, recimo ajmo ovaj sistem ćemo rešiti metodom zamene. Pa ću ja gore reći da je x jednako 3 plus 2y. Dakle, samo smo ovo minus 2y prebacili sa druge strane, da bi nam x ovdje bilo slobodno. I sad ćemo imati 3 puta, pa umjesto x-a mi pišemo ovo što smo dobili preko y. 3 plus 2y minus 4 puta y daje jednako 10. Dakle, samo smo umetnuli u drugu jednačinu. X jednako 3 plus 2y ću prepisati, a ovu drugu jednačinu ću srediti. 3 puta 3 je 9, 3 puta 2y je plus 6y, minus 4y daje jednako 10. Podvučemo, x je jednako 3 plus 2y i dalje prepisujemo, a dole imamo 6y minus 4y, to je 2y, daje jednako 10 i 9 kad prebacimo bit će minus 9. X je jednako 3 plus 2y, 2y će biti jednako 1, podvučemo, x je jednako 3 plus 2y, y je jednako 1 polovina, pa podvučemo opet. Ajmo ovako da se prebacimo. Dakle, s obzirom da smo već dobili y, sada ćemo ga gore zameniti. X će biti jednako 3 plus 2 puta 1 polovina, y jednako 1 polovina prepisujemo. X će biti jednako, ovdje se 2 i 2 skrati, pa mi ostaje 3 plus 1, y je 1 polovina, podvučemo. X će biti jednako 4, a y će biti 1 polovina. I ovim smo rešili, dakle, i ovaj zadatak. Napisat ćemo ovako, x, y je jednako, dakle x nam je 4, y je 1 polovina, i ovo je naš konačni rezultat.
Ovaj zadatak smo radili metodom zamene. Ukoliko imamo još neki, mi ćemo uraditi nekom drugom metodom. Idemo na treći zadatak. Opet imamo funkciju. Ispitaj funkciju. Dakle, imamo sad zadatu funkciju 3x plus 2y minus 4 da je jednako 0. Možemo ovu funkciju prebaciti prvo na, s obzirom da je ovo implicitni oblik, na eksplicitni, tako što ćemo, dakle, 2y ostaviti na ovu stranu, sve ostalo prebaciti na drugu, pa ćemo imati minus 3x plus 4, pa će y biti jednako minus 3 polovina x plus 4 kroz 2 bit će 2. Dakle, ovo bi bio eksplicitan oblik ove funkcije. Pod a treba da odredimo domen i kodomen. Sad možemo crtati i ne moramo, s obzirom da nije jasno naznačeno. U svakom slučaju, ajde vidjet ćemo, možemo prvo da krenemo bez, pa ćemo onda da nacrtamo na kraju. Dakle, domen i kodomen. Domen će biti za svaki realan broj x, a kodomen, dakle, imamo da je y element r. Dakle, to ćete uglavnom pisati kad imate ove linearne funkcije. Pod b imamo monotonost. Da li funkcija raste ili opada? Pa, rekli smo da to zavisi od koeficijenta pravca malopre. Nama je k u stvari minus 3 polovine, dakle k nam je manje od nule, što znači da funkcija opada. Dakle, imamo funkciju koja opada i to, dakle, zavisi od koeficijenta pravca. Nemamo potrebe da crtamo, možemo na osnovu, dakle, ovog k da odredimo da li ona raste ili opada. Pod c tražimo nulu, dakle, uzimamo za y nulu, pa ćemo pisati nula je jednako minus 3 polovina x plus 2. Pa ćemo prebaciti sad 2 na drugu stranu, pa će minus 2 biti jednako minus 3 polovine x. Mogu ovdje sve sa 2, odnosno sa minus 2 da izgubim i minus da pomnožim, pa ću imati da je 4 jednako 3x. Odavde sledi da je x jednako 4 trećine, odnosno jedno celo i jedna trećina. Dakle, imamo nulu funkcije u tački n sa koordinatama jedno celo i jedna trećina i nula. Sljedeće što se traži jeste presek sa y osom. Ukoliko dobro poznajete funkcije, trebalo bi da znate, dakle, onaj opšti oblik k puta x plus n. Rekli smo da od ovog k zavisi da li raste ili opada, a presek sa y osom je uvek slobodni član. Što znači da će nama presek sa y osom biti u tački. Dakle, to je kada je x jednako nula. Dakle, ako x jednako nula, onda će y biti ovo n, što znači da sledi da je y jednako 2. Pa je to neka tačka m sa koordinatama 0, 2. I ono što mi je ostalo jeste znak funkcije. S obzirom da nismo nacrtali grafik, ne možemo kao kod prethodnog primjera da čitamo sa grafika, nego ćemo sada da radimo preko jednačina. Dakle, y će biti veće od 0, ukoliko je minus 3 polovina x plus 2 veće od nule. Odnosno, minus 3 polovina x je veće od minus 2. Kad pomnožim sve sa minus 2, s obzirom da množim sa minus 2, menjam i ovaj znak. Dakle, uvek kada množite celu jednačinu sa negativnim brojem, morate da okrenete znak k nejednačini, pa ćemo imati da je 3x manje od 4. Što znači da je x manje od 4 trećine. I imamo y će biti manji od nule, možete da rešavate, a možete samo i da stavite sad suprotan znak, jer ćete to dobiti kada rešite, dakle, sad jednačinu sa obrnutim ovim znakom. Dakle, bit će manji od nule ukoliko je veće od 4 trećine. Sad možemo i da nacrtamo grafik pa da proverimo sve ovo što smo dobili. Ajmo da vidimo ovako. Već imamo dve tačke
Samo da vidimo koje su to tačke. Dobro, ne treba nam veliki grafik, ovako ćemo. Imamo y osu, imamo x osu, 1 cijelu 1/3, dakle kad ovo podelimo na tri dela, uzimamo ovde, dakle ovo će biti 1 cijelu 1/3, dakle to je nula funkcija i tu grafik prolazi. I imamo drugu tačku koju smo dobili kada smo tražili presek sa y osom, a to je ova tačka ovde, 0,2, dakle 2 na y, 0 na x. Pa grafik dakle ide ovako. I ovako bi izgledala slika ovog grafika. Vidimo da je u ovom ovde delu pozitivna, dakle za vrednosti manje od 4/3, i vidimo da je negativna za vrednosti veće od. Također vidimo kako ide, ovdje imamo tu pugo, vidimo da opada. Tako da sve ovo što smo uradili pre, no što smo nacrtali grafik, je tačno. Bez i da crtamo grafik, možemo sve pronaći, dakle, na ovaj način. Ukoliko vam je lakše, ja nisam crtala odmah jer mi se u zadatku tekstu nije tražilo, ali u svakom slučaju uvek možete i da nacrtate poen više za vas. Idemo na sledeći zadatak. Ovdje imamo opet sistem, samo što je sad, dakle, malo teža situacija, moramo prvo da sredimo jednu i drugu jednačinu. Podvučemo. S obzirom da gore imamo prema-prema, mogu da množim spoljašnji sa spoljašnji, unutrašnji sa unutrašnji. Pa imamo da je 2 puta 2x plus 3 jednako 3 puta y minus 1. Kod druge jednačine, nzs za 4 i 2 je 4, pa ću cijelu ovu jednačinu da pomnožim sa 4. Dakle, ostaje mi x plus y minus 4, minus 4 puta x, dakle minus 4x, da je jednako 2 i 4 kad se skrati ostaće 2, pa mi ostaje 2 puta y plus 3 mora u okviru zagrade. I sad imamo malo lakši oblik. Kod prve jednačine množimo, 2 puta 2x je 4x, 2 puta 3 plus 6 daje jednako 3 puta y 3y, 3 puta minus 1 minus 3. Da vidimo dole šta imamo, x minus 4x je minus 3x. Plus y minus 4 daje jednako 2 puta y plus 2 puta 3 je 6. Podvučemo. Gore ćemo poznate na jednu, nepoznate na drugu stranu. Dakle, prebacujemo 3y, menja znak, postaje minus 3y i imamo minus 3 minus 6. Dole imamo, dakle, ponovo ću sve da isprebacujem, minus 3x plus y, pa minus 2y je jednako 6 i minus 4 kad prebacimo na drugu stranu bit će plus 4. Pa sve podvučete. Prva jednačina, 4x minus 3y jednako minus 9, dakle to je najprostiji oblik koji smo mogli da dobijemo. A dole imamo minus 3x, to ćemo prepisati. Y minus 2y je minus y, da je jednako 6 plus 4 je 10. I sad treba da izaberemo metodu kojom ćemo raditi, s obzirom da smo malo prekoristili metodu zamene, sada ću koristiti metodu suprotnih koeficijenata, pa ću pomnožiti evo ovo ovde sa, s obzirom da gore imam minus 3y, meni dole treba 3y, dakle množit ću sa minus 3. Prepisujemo prvu. A dole imamo 3 puta 3 je 9x, pa će biti plus 3y, da je jednako, ovdje ćemo dobiti minus 30. Podvučete. I sad sabiramo ove dve jednačine. Ajmo ovako gore da se prebacimo. 4x plus 9x je 13x, minus 3y plus 3y je 0, i minus 9 minus 30 je, dakle, jednako minus 39. Jedno od ove dve jednačine, bilo koju prepišete, imamo 4x minus 3y je jednako minus 9. Podvučemo. X će biti jednako, dakle, ovdje može da se izračuna, minus 39 podeljeno sa 13. Drugu ćemo prepisati. Podvučete.
x je jednako, kada ovo podelimo mi dobijemo da je x jednako minus 3. I sad to dole zamenimo, dakle umjesto x-a pišemo minus 3. X je jednako minus 3, ovdje imamo minus 12, minus 3y je jednako minus 9. Podvučemo, x je jednako minus 3, minus 3y će biti minus 9 plus 12. Opet podvučemo, x je jednako minus 3, minus 3y će biti jednako minus 9 plus 12, a to će biti ravno 3. Što znači da je x jednako minus 3, a za y ćemo imati 3 podeljeno sa minus 3. Odnosno, imat ćemo da je x jednako minus 3, a y će biti minus 1. Pa imamo da je xy jednako, dakle, minus 3 minus 1. I ovo je naš konačni rezultat. Idemo na peti zadatak. Izračunaj površinu figure ograničene površine čije su jednačine x plus y minus 4 jednako 0, 2x minus y plus 4 jednako 0, y je jednako 2. Dakle, ovdje ćemo morati da crtamo koordinatni sistem i da nacrtamo sva ova tri grafika, dakle, u jednom koordinatnom sistemu, da vidimo koju ćemo figuru mi to dobiti. Za prvu ovu jednačinu, dakle uzimamo x, y, podvučemo i sad uzimamo nešto što bi moglo da nam odgovara, dakle neke brojeve. Dakle, prvo gledamo jednačinu x plus y minus 4 je jednako 0. Recimo, uzet ću da je x 0 i mogu da uzem da je y 0. Ukoliko je x jednako 0, ja ću dobiti, dakle, 0 plus y minus 4 je jednako 0, odnosno y će biti jednako 4. Ukoliko uzmemo da je y jednako 0, imat ćemo x plus 0 minus 4 je jednako 0, odnosno x će biti jednako, pa također 4. Tako da i ovdje imamo 4. Možemo da uzmemo još jednu tačku, recimo za x 2. Ukoliko x2, imat ćemo 2 plus y minus 4 je jednako 0, 2 minus 4 je minus 2 je jednako minus y, odnosno y je jednako 2. I to će biti tačke za prvu jednačinu, a za drugu, dakle 2x minus y plus 4, uzimamo tačke koje ćemo pronaći pa ćemo ih posle samo nacrtati. Dakle, možemo ovako opet, ukoliko je x 0, imat ćemo 2 puta 0 što je 0, minus y plus 4 da je jednako 0, odnosno ako prebacim y sa druge strane, y će biti jednako 4. Ukoliko je y 0, imat ću da je 2x minus 0 plus 4 jednako 0, odnosno 2x će biti minus 4, x će biti minus 4 podijeljeno sa 2, što je minus 2. I možemo još jednu tačku, recimo jedno, minus 1, 2 puta minus 1 je minus 2, minus y plus 4 je jednako 0, minus 2 plus 4 je 2, je jednako, prebacit ću minus y na drugu stranu, pa će biti dakle samo y, tako da je y jednako 2. Ova sljedeća jednačina y jednako 2, nema potrebe da tražimo tačke, dakle crtamo grafik, odnosno crtamo koordinatni sistem, a zatim i ove grafike. Dakle, imamo y, imamo x osu i imamo pozitivne vrednosti za x osu. Treba će nam negdje, četvorka nam je najveći broj, a što se tiče negativnih brojeva, minus 2 smo dobili najviše, tako da ćemo tako i nacrtati. 4, 5 i dole imamo minus 1, minus 2, minus 3, minus 4 recimo. Ajmo sad, tražimo tačke za prvu jednačinu, dakle imamo 0, 4, 0 na x-u, 4 na y-u, to će biti ova tačka ovdje.
Zatim imamo 4, 0, dakle to je ova tačka ovdje. I imamo 2, 2, to će biti ova tačka ovdje. Dakle, prolazi kroz ove tri tačke i samo ćemo ih spojiti. Dakle, ovo je jednačina x plus y minus 4 jednako 0. Sad tražimo drugu. Imamo 0, 4, 0 na x-u, 4 na y, dakle proći će isto kroz ovu tačku. Zatim imamo minus 2, 0, minus 2 na x-u, 0, dakle prolazi kroz ovu tačku. Imamo minus 1 na x-u, 2 na y-u, to je ova tačka ovdje. Dakle, ovako sada crtamo. Dobro, to će biti grafik funkcije 2x minus y plus 4 jednako 0. I ostalo mi je y je jednako 2, dakle crtamo paralelno sa x osom kroz y jednako 2. Dakle, ovako. Dakle, ovo je y jednako 2. I ajmo da vidimo koje telo smo mi tu dobili. Ograničeno sa ove tri prave, dakle imat ćemo ovo ovdje, ovo ovdje i ovo ovdje. Što znači da je u pitanju trougao? Mi znamo da se površina trougla izračunava kao stranica puta odgovarajuća visina pa kroz 2. U ovom slučaju nama stranica koja odgovara je ova stranica ovdje, a odgovarajuća visina će biti dakle ovo ovdje. Pa će ovo obeležiti sa a, a ovo sa h. Pa imamo da je p jednako a puta h pa kroz 2. Odavde slijedi da je p jednako, s obzirom da mi je ovo a paralelno sa x osom, dakle imamo 1, 2, 3 jedinične duži, pa će a biti 3, a h mi je dakle u stvari na y osi i vidimo da ima dve ove jedinične duži, pa idemo puta 2 pa kroz 2. Pošto 2 i 2 se skrati, slijedi da je p jednako 3. Dakle, površina ovog trougla je 3. I ostavimo ga ovako. Dakle, to će biti naš konačni odgovor. Dakle, kod ovog zadatka bitno je da precizno nacrtate sva tri grafika. Dakle, za sve tri ove jednačine koje su vam zadate. Dakle, nađete tačke. Uglavnom je najlakše da tražite preseke sa x i y osom. Dakle, da uzmete prvo za x nula pa da uzmete za y nulu. I u tom slučaju dobijete dakle, tačke na x ili na y osi. Kada nacrtamo sva tri grafika, dakle, gledamo šta ćemo dobiti. Dakle, njihov presek i u stvari ovaj ovdje trougao. Tako da, s obzirom da znamo formulu za površinu trougla, stranica puta odgovarajuća visina pa kroz 2, a s obzirom da su i stranica i visina paralelne sa x i y osom, lako možemo odrediti koliko jediničnih duži tu imamo i samim tim rešiti ovaj zadatak. Ovo je bilo sve za ovaj video. Pozdrav!